čoveče, probudi se. Ja živim ovde, sam, sunce sija, život je iluzija. Ja slušam radio Košavu, u avgustu se odmara. Čekam septembar, mesec, ne znam šta mi je, čoveče. Budim se ujutru rano, ono oblačno, pre, boli me glava, ne znam šta mi je. Da li ovo proleće, leto, jesna zima, ne znam, a u srce ljubav treba da se prima. Daj, devojko, probudi se, molim te, daj. Daj, obraduj me nečim, molim te, daj. Daj, znam ja, ja volim radio Košavu, molim te. Da, ja znam da si sa mnom, ali proleće je tu, ali ekstra vlada je tu, pa slušaj ga, molim te, daj. Pa na odmoru je bre. Da, ali avgust mjesec je sada, kiša napolju pada, daj. Daj da dođe prvi septembar, daj požuri. Devojko iz sna, ja te budim, ti si moja ta koja me vola. Radio Košava, .2. Kao san, budim se i čujem radio Košavu, čak u avgustu mesecu. Ona je na odmoru, ali nema veze, dolazi se 1. septembar, koji će osvaniti novi dan. I opraštamo se od gledalaca tokom avgusta meseca, a u srcu me nešto preseca. A to je bol za dugoročnom prognozom u avgustu mesecu. Koja će gledati ovako? Ovako. Petka prognoza od 1. avgusta do 31. avgusta. Od 1. do 5. avgusta bit će oblačno. Onda od 5. do 12. avgusta bit će sunčano i veoma toplo. Srednja temperatura 33 stepena. Od 18 do 33 je sunčano. Od 12. do 25. bit će sunčano i veoma toplo. Od 18 do 33 stepena. Od 25. do 31. će biti umereno, zato oblačno, malo kiše, malo vetra, sunčano i oblačno. Znači, promenjivo do znatno. Znači, visok pritisak će biti 999 milibara. A do kraja jula, još malo, pa eto, počinje avgust mjesec. Znači, vremenska